Dobar dan, dragi prijatelji, ljubitelji književnosti i pisane reči. I današnji segment 3 minuta za književnost realizujemo zajednički sa izdavačkom kućom Propolis Books i predstavljamo vam jednu zbirku bajki slovenačkog autora Petera Svetine, zove se Komšija pod plafonom. Zaista lepo izdanje sa lepim papirom, ilustracije je uradio Peter Škerl. Jedna poetična zbirka bajki, puna nekih maštovitih delova, dosta inspirativna i vraća nas u detinjstvo i vreme bezbrižnosti, a ima tu i humora. Evo odlomka iz naslovne bajke Komšija pod plafonom. Prezivao se zapravo Dobrica, Jevrem Dobrica. Komšinice, progovorio je tankim visokim glasom, komšinice. Gospođica Jolanda, koja je malo pre toga ušla sa ulice i popela se stepeništem na prvi sprat, okretala se oko sebe. Oglasio se gospodin Dobrica. Ovde, tik iznad vas. Gospođica Jolanda je pogledala gore i pod plafonom ugledala gospodina Dobricu. A tu ste, a šta radite tu? Kako da kažem, podiglo me, pojasnio je gospodin Dobrica. Da li biste mi pomogli da se spustim? Malo mi je neprijatno, malo pre sam ručao, pa mi keleraba pritiska dušnik. Gospođica Jolanda je otišla po mergevine na rasklapanje, popela se na njih, uhvatila gospodina Dobricu za ruku i povukla ga na tlo. Dosta neobično, rekla je kada ga je ponovo povukla na sigurno tlo. Jeste li za ručak jeli pasulj? Nije to, odmahivao je glavom gospodin Dobrica. A šta ako vam se to desi napolju, pitala je gospođica Jolanda. Moglo bi da vas odnese. Pozajmit ću vam svog psa, privezat ćete se za njega i ako vas opet podigne u vazduh, pijacola će vas odvesti kući. Tako je i bilo. Zapravo, rekao je gospodin Dobrica jednog dana sredinom jula, kada ga je gospođica Jolanda s plafona u dnevnoj sobi po ko zna koji put povukla na pod, zapravo sam shvatio šta me podiže. Radoznala sam, uzviknula je. Kako da kažem, rekao je gospodin Dobrica, kada pomislim na vas, postanem tako lagan da me podigne u vazduh. I samo vi me možete opet povući na čvrsto tlo. Tako je rekao i zacrveneo se i ponovo se podigao do plafona. Zar ne bi bilo praktičnije kad ne biste toliko mislili na mene? Pokušao sam, ali kako da kažem, objašnjavao je gospodin Dobrica, ali nije išlo. Gospođica Jolanda je završila rečenicu. Tako nekako, da. Gospođica Jolanda je zamišljena otišla kući. Ali ona rečenica gospodina Dobrice, onog jutra kada je išla na posao, nikako je nije izlazila iz glave. Zamišljena je okretala pedale bicikla. I pošto nije pazila, iznenada je pedalom i desnim nožnim palcem udarila u stubić. Bicikl se zakrenuo, gospođica Jolanda je poletela u vazduh, bicikl je pao na zemlju, gospođica Jolanda je bradom i dlanovima pala na asfalt. Ne, nije pala na asfalt. Zalebdela iznad zemlje. Zalebdela. Aha, rekla je sebi. I potom ništa više nije rekla, ali pomislila je, to je verovatno od misli na gospodina Dobricu. A zatim još i, gospodin Dobrica će sigurno moći da me spusti na čvrsto tlo. Pozvaću ga. Dok je tako lebdela i čekala na gospodinu Dobricu da je povuče na čvrsto tlo, razmišljala je. Malo o tome da li je nožni palac samo udarila ili ga je iščašila. Malo o tome gde je odletela cipela. A malo je o tome, zar ne bi bilo praktičnije ako bi s gospodinom Dobricom išla naokolo s rukom u ruci. Možda ih onda ne bi više tako nenadano podizalo. Za to vreme gospođici Jolandi pristizao je u pomoć gospodin Dobrica, privezan za pjacolu, pošto ga ispred zgrade opet podiglo u vazduh. Bila je ovo bajka Komšija pod plafonom iz istoimene zbirke u izdanju Propolis Booksa autora Petera Svetine. Kao što sam rekla, izuzetno poetične i smešne bajke, prigodne za decu, a boga mi i za odrasle ukoliko žele da se vrate u neka srećnija i bezbrižnija vremena i podsete se svog detinjstva. Nadam se da ste danas imali vremena za književnost. Sve najbolje.